vanila ili čokolada? Ovo je teško pitanje. Čokolada je. Mislim, čokolada iz razloga što kad već moram da biram, neka je čokolada, obožavam i vanilu. Barbra Streisand ili Whitney Houston? Pa Barbra Streisand uvek. Najbolja pevačica na svetu, na planeti. I otkud, to pitaš, što, znaš da sam fan ili Barbra Streisand uvek i za uvek? Petar Micić ili Ivana Pavković? Ivana Pavković. Zašto? Zato što... Bolje kuva od Petra. Ne. Zato što su oboje moji prijatelji i volim ih najviše na svetu i kad bih morao da biram recimo večeras s kime bi pre popio kafu, da se smijem i zezam i kome imam više da kažem jer se dugo nismo vidjeli, onda bih izabrao Ivana Pavković. Mirza Selimović ili... Fatmir Sulejmani, oni su ti za upoređivanje. Amar Gile, pobednici. A pobednici? Amar Gile ili... Ili Mirza. Ili Mirza. Pa... To je sada, kose se, to je živa trka sada. Pa ne znam ja sada, da ne gnjavim, da ne davim, ajde neka bude, neka bude. Pa ne, gledam s kime sam, ako sad je tu već stvar, s kime sam ono, bliži, ajde, a ne o kvalitetu. Ajde neka bude, Amar. Milica Todorović ili Milica Pavlović? Pa obe su Milice. Pa Milica. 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 Dobro. Burek ili ćevapi? Pa ja volim ćevape, priznajem. Burek volim ujutru, a ćevape bih mogao uveče, tako da eto, ako je 50-50, retko kad doručkujem, a uglavnom večeram, neka budu ćevapi. Verica ili Marija Šarifović? Pa dobro, Marija već zna da ja Vericu volim najviše na svijetu od svih pevačica, tako da neće se ljutiti ako kažem Verica, jer ona to već i zna. Aj, gledat ćete jednu emisiju gdje sam to javno rekao, tako da nije problem. Hvala lepo. Molim lepo.